Ovde, ovde ništa. Ha, evo ga. Ovde trapdoor. Šta je ovo? Molim. Evo nas u još jednom novom Minecraft danu u džungli. Pogledajte vi samo kako ovo ovde moje ostrvo gotivno izgleda. Mislim, stvarno nije što sam ga ja sređivo, ali ljudi moji, znači ovo je prejako. Još kad bi se nekako natjeru da ovaj put sredim za koji sam rekao da ću davno još da uradim, to bi bilo tek onda perfektno, ali dobro, bože moj, danas šta radimo? Danas neću najvjerojatnije ništa specijalno da gradim, nego mi je jedan komentar, znači na prošlom videu zapeo za oko u fazonu Šone, ti Impe prošli put kad ste išli u ono selo niste ga detaljno istražili. Ja bukvalno šta ću danas da radim, e pa to ću da istražim, ali prije tog želim da ovu rupu ovde zatrpam. Znači vidite, i sam malo sam inventori morao da dovedem do reda, iskreno, jer onako nije više bilo izvodljivo, ljudi moji, da vam budem najiskreniji. Znači stvarno ono bilo je previše stvari. E sad ima problem, meni fali malo blokova, što znači da moram da odim tamo skroz do ovih ovamo čestova kako bi uzeo još drveta i taman kako bi ovaj mogu još ovaj, mislim, hoću u ovoj epizodi isto tako da još dodatno proširim ovu farmu, pa barem do ovde ovako da ide, znači sad tipa odavde pa do ovde, razumijete. E, to je to, mislim da će stvarno da izgleda to doktorski. A ja se uskoro, tačnije, pa da, ja se uskoro bližim 40. epizodi džungle. I iskreno da vam budem, ljudi moji, ne znam još koliko će džungla bit. Znači, stvarno nemam predstave koliko će još da traje ovo ono, ali ono, dokad god vi hoćete, nije nikakav problem. Ja sam bukvalno ovaj video mogao još juče, ma šta juče, još prekjuče da ga objavim, ali sam čekao broj lajkova da se sakupi ovaj na prošloj epizodi koji sam rekao i to je to. E, pa to nisam rekao za ovaj video, slušajte me sad dobro ovako. Znači, odmah da kažem, bukvalno ovaj video kada dođe do 4444 lajka, izlazi nova epizoda džungle, tako da ostavite like i to je to. Ajmo dalje, ajmo dalje. Znači sad ću ovo odmah da zatrpam. Znači nema laži, nema prevare, ovo odmah zatrpajmo. I pogledajte, sad je dosta ljepši, dosta je nekako uredniji, buraz moj. Nema više one rupe, nadam se iskreno da se opet neće da pojavi. Ali kakva je zapravo povezanost ove rupe i onog tamo sela, ja pojma nemam. Prije nego što odemo i detaljno istražimo ono tamo selo, iako iskren da vam budem i ne mislim da ću da pronađem nešto, Bog zna, ali dobro, vidjet ćemo o tom potom, možda stvarno nešto i postoji. Želim da napravim ovu farmu, to jeste da proširim ovu farmu kao što sam rekao u prošlom videu. A ovde vidi, vi ovde, brate moj, imam vune. Pa buraz, vidi ovde neki stvari. Znači čekajte sekund da vidim ovako. Bukvalno šta mi treba? Treba mi brale, kofu imam, to je bitno. Lopatu imam i imam ovu kao motiku, tako da to je to. Malo izgleda da baguje ova džungla danas, ali nema veze. Bukvalno ovako ću random da postavim malo ovu vodu, čisto reda radi kako mi se ne bi ovo sušlo, razumijete, sad dok ja ovo radim sa ovom motikom, to jeste sa ovim home, kako se već kaže, nebitno, skontali ste. E sad, znači šta vam treba, evo ga, ho je tu, tako da idemo. Vidiš, ima problem, brate moj, pa meni treba sica, a siću najlakše da nabavim ovako, tako što srušim malo. Bukvalno samo malo struši, međutim sad imam mali problem, ljudi moji, vidite i sami koji ih tačno, ne vezi, ovo ćemo da zamijenimo ovako, bomba i samo desni klik, realno, znači lagano, vidite, nisam postavljao ovdje ovu vodu i zato se ovo dešava, znači da sam malo učestalo ovu vodu ovdje postavljao kao što ću ovdje da napravim, znači ne bi se ovo dešavalo, ali dobro, bože moj, šta je tu je. Također vidite, mogu bi realno malo i mrkve da zasadim, znači ono čisto da to ima nešto svoje. Ovaj, a iz kojeg razloga sam rekao da ne znam koliko će još da traje džungla? Bukvalno iz razloga tog što ono, koliko god dosta vas želi džunglu u isto vrijeme i dosta vas ne vidi džunglu kad objavim. Tako da kontam da možda ne bi bila loša opcija ako bi se u skorije neko vrijeme ovaj džungla privela kraju i započeo neki novi serijal. E sad opet, mislim, ja koliko bi to volio toliko i ne bi, jer ono, džungla je, vrate moje, realno, džungla je legendarna, tako da vidite ovo šta ja ovdje napravim, bravo Šone Međede, dobro, ne vezi, ovako ćemo, super. Znači sad je dosta bolje, gdje sam, mislim, šta sam pričao, ne znam, uglavnom vezano za taj serijal, koliko god bi volio toliko i ne bi, ovaj, jer iskreno
ono što se tiče ovdje ovog preživljavanja, ja mogu svašta još nešto da pravim, tipa ono što sam rekao u prošlom videu, iako ovaj dosta vas i nije zapravo pogledalo taj prošli video, a šta da se radi, tako i kako je. A ja, pa evo još malo, pa sam završio ovo ovdje, znači realno treba možda malo da požurim, čisto reda radi. Znači, mislim, ne moram da žurim, realno ne žurim nigdje, ovo moram da srušim, dobar, ajmo ovako, ma to je to, perfektno, perfektno ljudi moji, znači sad će ovo dosta, dosta ljepše da izgleda kad se sve popuni, bukvalno, znači, na ovaj način popunjavam samo ovaj ostali ovdje prostor koji imam, dobro, samo da ovo na brzinu, znači, uzmemo, opa, ajmo odmah prebaci tu, zasadi, dobar, zasadi i ovdje, onda bi mogli još možda malo mrkvi da uzmemo. Dobar, odmah ćemo ovako brzinski da zasadimo isto, dobro, i gdje mi je sad ovo čudo, ništa, sve mi je tu, sve mi je tu, super, idemo ovo da srušimo, ovdje možda još koji sis dobijemo od ove travi, a možda i ne dobijemo, znači izgleda da nećemo dobiti, jel moguće, ne vezi, op, ovdje ovako, ovako, dobro, i šta mi je ostalo, pa da još samo ovo i to je to, bukvalno kontam da će ovo mrkvije što imam biti sasvim, sasvim dovoljno za ovo što sam planirao. Znači, eto, opet kažem, i tako je, vidiš, mogu realno malo i ograde da ubacimo u farmu i da osvijetim kako se slučajno ne bi možda neki mobovi ovdje sponovali ljudima. Znači, ono tipa creeper da mi se sponuje, mene ništa to ne čudlo, jer znate i sami da je, kad ja igram Minecraft i kad igram ovu džunglu, ovdje je sve moguće. I da, to je to. Djelimično je to, to već su ovdje krenule da niču ove zezancije, tako da to je bomba. Ovaj, e sad, znači šta radimo, ništa, idemo braćo moja konačno tamo u ono selo, ja mislim da je u ovom pravcu, ovako nekako otprilike smo mi išli, je čeka, pa ja sam imao negdje onu knjigu brale, ja sam imao negdje onu knjigu brate moja, gdje sam ja to ostavio, ko će ga znat, znači ja dok nađem knjigu naću i selo. Znam da je tu, bukvalno je jako blizu mene i nije mi samo jasno kako ja ovo nisam ranije primijetio. Znači to mi nije jasno, ali dobro, bože moj, šta da se radi, tako i kako je. Halo Rocky, ima, halo, aha, evo ga, pa tu je to, tu smo ljudi, tu je selo. Znači bukvalno je tu selo, ovu kuću smo istražili, Impe i ja. Hajde uzeti ću ovaj hljeb, što da ne. I pa nemam ovamo krompira čovječe u ovoj farmi. To je to, bomba. Vidite, iskreno, znači neke stvari sam preskočio. Dobro, dosta kuća Impe istražio, a dosta kuća ja zapravo nisam istražio, nego smo mi samo pratili one koordinate i to je bilo to. Dobro, šta ovdje ima? Nema ništa. Kako nema ništa, Rocky, evo imamo ovdje i za pumpkin. Znači, bukvalno mogu i to, nije za pumpkin, nego za, pa ja, jel pa, nije. Pa jes pumpkin, dobro je. Ajmo dalje da vidimo, gledaj ovih ovdje seljaka, šta oni radi ovdje i zašto su svi u ovom čudu, znači to meni nije jasno, dobro, u ovu kuću vjerovatno da nije Impe ulazio, ovaj, jer dok je ovako zatvoreno izgleda gore nešto ima, čekaj, Rocky, a nema gore ništa, pa zbog čega sam da ovdje merdevne ljudi, halo, pa šta će merdevne ovdje ako nema, čekaj ba, pa ima gore nešto borat. Ima gore nešto ljudi. Sam da skontamo kako du... Aaaa, pa to je caka. Pa ovo je izrasto, evo ga i čest neki, bravo, ja sam srušio čest, nisam ga otvorio, ali u čestu nema ništa specijalno, znači isto je bilo malo hljeba, ovo ono, i to je manje i više to, iskreno, nije loše. Znači ono, daj da vidimo, halo, evo ovaj je zaposlen. Da vidim, vidiš, on za potato daje emerald, ovaj, ali iskreno šta će mi emerald, mislim ono ne treba mi, gledajte ove kuće, u ovu kuću 100% da nije niko ulazio, ali zato ću ja sad da budem taj koji će da uđe, ili možda ipak jest, dok su vrata otvorene, ali realno mogu i seljak da otvori vrata, da li ovdje nešto ima, čudnest nekako kuće ljudi, da vam budem iskren. Znači čudnest nekako kuće, pogledajte vi samo gdje je zemlja. Zemlje bukvalno ima i po lišću gore po vrhu. Tako da ovo mi nikako mi nije jasno, ali bože moj šta da se radi. Dobro, gledajte ove kuće, pogledajte ovo, ova kuća bukvalno u zraku visi, što realno, mislim za sela, Minecraft sela, ona se random spunuje, tako da sve je moguće, ali da je čudno, čudno je. I bukvalno gdje sam ja sad, brate moj, gledaj ovu, evo ovdje imamo isto tako neku kuću, o, Jesse seljak, šta ima, kako je borazis, dobar, znači ovdje nema ništa, otvaram bukvalno sva ova ovdje čuda, dobro gledam, nema ni oko njega, taman sam te oslobodio, ništa Rocky, ništa, zahvalio mi je se ljudi moji, tako da to je u redu,
Ovde, ovde ništa. Ha, evo ga. Ovde trapdoor. Šta je ovo? Molim. Braću. Jel mene ne... Mene neko sprda, 100%. Alo! Šta je ovo, ljudi, moj po... Ovo totalno novi svijet! Mislim, novo selo! Alo! Čekaj, čekaj, jesam ja... Stani. Ovo ja još nisam vidio, ovo je prvi put da ja vidim u Minecraftu. Možda u ovim novim verzijama, ljubima, nemoguće da ovo postoji, brate moj. Nemoguće da ovo postoji. Gledajte ovo. Bukvalno ovi što radi ovdje, znači što su zaposleni, ovo ono. Halo, vi, mislim knjige, ovi što traduju knjige. Buraz, halo, ovo ne postoji u Minecraftu. Regularno u Minecraftu ovo ne postoji. Kuća, vidi ovo, majke, šta je ovo, Rocky? Vidi ovo, čestovi neki. Gledajte kakve su kuće samo, buraz, šta se dešava ovdje? Halo, seljak! Alo, Rocky! Pa majmone, de mi objavaš šta se dešava ovo, alo! Buraz on je pobudalio, znači ulazi, izlazi iz kuće, ja mislim da nije, ne zna šta se dešava. Gledaj ovih mali. Alo! Pa znate li vi pričat? Ne znaju ovi ljudi moji pričat, ne znaju ni ovi veliki villageri pričat, će li ovo je mene udar slučajno? Nešto ide na mene. Alo! Alo, Rocky, alo, ojojoj, bježi, pa što me udaraš koljina jedna, pa ništa nisam uradio, magare, pa ja ne mogu da vjerujem, ljudi. Stani, šta se dešava, znaš što ovaj mene napada, ljudi moji, bez razloga. Bukvalno, jesam, nisam nikog udario, znači nikog, ne znam da sam udario, možda slučajno da sam udario ovog seljaka, ovaj me prepade. Alo, pa, vidi ovaj me čeka sad dole, ljudi. Braću, šta se ovdje dešava, šta je sa džunglom, nek me neko objasni, molim vas. Znači, halo, ja znam da vama možda nije jasno, ali meni tek ništa nije jasno. E pa ovdje je ovo. Pa ovdje je ovaj čest koji smo Impe i ja u prošloj epizodi, mislim nije baš u prošloj, u pretprošloj epizodi pronašli. A selo je bukvalno odmah ispod ovog česta. Molim. Kakva je povezanost, ljudi moji, svega ovog? Da li neko zna? Da vam budem iskren, i ovog mi je više preko glave, tako da bukvalno i iz ovog razloga bi najradije pokrenuo novi serijal, znači ne znam. Ono, znam da vi volite ovakve stvari, ali ljudi, ja iskreno nisam više ljubitelj ovakovih čudnijih stvari. Mislim, nisam nikad ni bio, razumijete, ali šta da radim, buraz, ovaj mene i dalje čeka. Pa te majmune, pomjer se. Jel moguće da on... Čekaj, ako se ja pomjerim ovdje i na brzinu se samo vratim, da li će on i dalje da bude tu? Neće. Ali, ako ja krenim na sil... buraz, on skonta izgleda, ima senzore, brate moj. Znači ja... Čekaj. Ja ako dođem tu, gledajte sad ovdje ga neće biti 100%. Znači, ajmo. Gledajte, nema ga i bukvalno ja sad silazim, on dolazi. Ma da, buraz, ovo nešto nije regularno. Nemoguće je da on mene prepozna gdje se ja nalazim, znači buraz, on mene prvenstveno ne vidi, jedino ako nema neke senzore za pokret ili nešto, razumiješ, da vidi kroz zidove, eto, bukvalno kroz ove blokove da vidi gdje se ja nalazim i to je to. Znači, stvarno ne znam. Slušajte me sad dobro ovako, znači ja ću ovdje da završim sa ovom epizodom. Malo jeste kraća, znači u odnosu na prethodne, ali bukvalno nakon ove epizode u sljedećoj idemo i dole detaljno istražujemo ovo selo. Mislim da je to fair i pošteno sa moje strane, a vi brzo lajkujte ovaj video kako bi nova epizoda izašla što prije.